Stanija, rekla si da si se uplašila kada si videla Sandru Afriku i kako komentarišeš to što je ona sada izjavila da je možda bolje da si samo igrala? Pa dobro, nije mi bilo prijatno dole, kažem, najviše sam se uplašila kad sam videla Maju Nikolić, a na drugom mjestu je bila Sandra, ovaj nikad, ovaj nisam očekivala bilo kakvu pohvalu sa njene strane, nisam je dobila ni večeras, to je devojka koja je krenula kao gogo igračica, igračica Mileta Kitića, tako da njen komentar govori sve o njoj, hvala. Ja sam, za tebe nemam zaista šta da kažem, tu sam da komentarišem sve vas, tako da to da ti dobro izgledaš, izgledaš dobro, ja nisam rekla da ti izgledaš loše. Ja sam prokomentarisala tvoje pevanje koje si ti izvodila večeras. Ja sam tu da komentarišem i ja sam to prokomentarisala, to je moje prosto mišljenje. Po meni su Matora i Suza to odradile baš kako treba i po meni su oni zaista bili sjajni. Eto, ti si meni tu bila lošija za nijansu od njih. Nisam rekla da si najgora i da si najlošija. Nemam ništa zaista protiv tebe. Ne, nego si samo rekla da sam trebala da igram. Da, da, zato što si njih pokvarila. To je moje mišljenje. Mislim, ne znam zašto se ljutiš. Prosto to je tako. Ne, ne ljutim se, nego sam navikla na tvoju sujetu i na komentare od ranije. Ali ja nemam, vidi, Ljubavi, da ti kažem. Ja nemam potrebe zaista da budem ljubomorna na tebe. Nikakve. Ja sam jako uspešna žena. Sad mogu da kažem zato što imam 31 godinu. Da, imam 31 godinu. Nema potrebe da budem ljubomorna ni na tebe, ni na koga. Zaista sam, kada pogledaš s ove tačke gledišta, ja sam ovde, ti si tu, uspešnija sam dosta od tebe. Tako da zaista nemam, kunem ti se, nikakve... Pa veruj mi ja da sam krenula sa koliko, 15, 16, kao ti kad si igrala sa Kitićem, verovatno bi te kako bila uspešna do sada. Ja sam krenula sa 17 i nikada nije kasno krenula. Nego si išla na fakultet, razumeš, da razliku od tebe, dok si igrala oko šipke u rumu. Sandra! Ne, cijelo htjela, dobila si, idemo rijaviti. Ne bih htjela zaista dalje da vodim ovu temu, zato što zaista... Da, moja koleginica nisi, tako da nema potrebe da komentarišem bilo što ovde sam, znači samo da prokomentarišem taj vaš nastup. Ne znam zašto si se uvredila, to je moje mišljenje, reći ću svoje mišljenje kao i za svakoga. Hvala, hvala. To je to. Ljudi se vređaju kad kažeš mišljenje, to je normalno kod nas. Oni se vređaju kad kažeš svoje mišljenje. Naravno, naravno, a mene vređa da kada neko Matora ne čuje iz mojih usta uvredu. Ja te sve razumem, Sandra, i podržavam. Ne, nego ona nikada nije čula iz mojih usta uvredu, nego to rekla, kazala i onda kao devojka se pravi pametna. Meni je to jako ružno i meni je to katastrofa, jer ja čujem svašta nešto, da je neko nešto rekao, sutra može neko kaže da je Maja nešto rekla za mene, ali ne znam da li je rekla. Tako da ti iz mojih usta nikada nisi čula da ja nešto govorim za tebe. Evo, sada možeš da čuješ i sada imaš šta ja kažem za tebe i to je sve. Tako da nema potrebe bilo šta drugo. U redu, Sandra, nećemo da nastavljamo. Hvala. Naravno da nećemo.